Dobar dan ili dobroveče, moje ime. Ja sam Aleksandra, specijalista psihijatrije i neumorni borac za neki ženski well-being, za neko žensko blagostanje i neku borbu da se osjećamo bolje. Odmah da se deklarišem, nisam feministkinja i ne mislim da treba da budemo u svemu ravnopravni. Mislim da svako ima svoje divno mesto na ovom svetu i vive la différence, da je divno što smo različiti, ali samo kad bi svako poštovao svoju ulogu i svoje granice. Ne trebaju nama ta neka, da kažem uslovno rečeno, muška mesta i pozicije, kao ni njima verovatno naša, ako svako poštuje u svom dvorištu i sadi i neguje ono što treba. Bravo za onog ko je pravio program danas, jer nekako je sada prirodno došlo, tako meni deluje, da na kraju baš nekako treba da izađe psihijatar, mada i koleginica je bila, ovako mi na kraju, da to sve nekako zaokružimo i kažemo u stvari šta nam je činiti. A gospodin Željko je savršeno dao, mislim, zahvaljujući gospodinu Željko ću moći da preskočim silne slajdove, jer je potpuno dao uvod u ono šta ja hoću da kažem danas. A meni bi bilo izuzetno značajno ako bi gospodin Željko bio samo dovoljno iskren da nam kaže prezentacija je nežna i divna i obraćate se nama i naravno znate ko vas sluša i stvarno to sve je bilo jako umilno i lepo, ali meni bi stvarno mnogo značilo da kažete iskreno, pošto ste svesni koliko svi imamo posla i gde ćemo posle ovog, koliko vi sati dnevno ili nedeljno radite domaći, šetate decu, sređujete u kući i pomažete svojoj supruzi. I psa, da. Hvala. Za vremensko... Izvinite, jedini ste, imamo i tamo neke snimatelje, da. Ali vi ste u publici jedini. Zaista vremenski okvir ne znam. Ako mene pitate dovoljno, ako pitate moju suprugu nedovoljno, možda su deca najobjektivnija, ali trudim se. Dobro. Zaista trudim se pored svih obaveza, da, i sve hvala, ostalo. Šalim se malo, hvala vam. Naravno. Ali je to, znate šta sam htjela, hvala vam. Mislim da ste bili vrlo iskreni, supruga je verovatno nezadovoljna, vi mislite da je dovoljna i to jeste neka slika i u svetu, naravno i u Srbiji pogotovo, ali ono što je interesantno i što bih voljela, zašto mi je palo na pamet, da uopšte to pitam gospodina Željka, to je zato što deklarativno su naši muškarci, naši moderni, obrazovani, urbani muškarci, svesni tog našeg značaja, ali je to sve na nivou tapšanja po ramenu. To vam je kao kad radite za poslodavca koji je prezadovoljan vašim efektima, ali plata vam se ne diže, a bonus ne stiže. Tako da u tom smislu mislim da bismo mi bili malo srećnije kad biste vi malo pripomogli. Dosta je nama hvale, ali hvala i za to. Ali sad već kao da treba da pređemo na neki sledeći nivo. Ali hvala za iskrenost i hvala za uvod u prezentaciju. Kako da se borimo s osjećanjem depresije? Nije to lako. Se ovo samo menja? Aha, ja treba da menjam. A u što da uperim? U što, ovako? Dobro. Super. Statistike, čini mi se da se o depresiji, srećom da je tako, čini mi se da se o depresiji dosta govori, dosta piše, nikad nije previše, zato što mislim da nikako ne znamo dovoljno o tome. Mislim da ono što nama nedostaje ovde za razliku od sveta, to su te javne ličnosti koje će izaći i podeliti to sa ljudima, da su imale problem, da su imale postporođenu depresiju ili depresiju za vreme trudnoće ili u bilo kom smislu da su patile od depresije. To je možda nešto što nam nedostaje da se ohrabrimo. To je i dalje tabu, ma šta mi pričali, to je i dalje velika bruka i sramota da se kaže na poslu, to se i dalje mole, pošto ja radim i privatnu praksu, to se i dalje moli za neke drugačije dijagnoze, ne daj Bože da se karton otvori na psihijatriji i tako dalje. Po tome vidimo da smo mi daleko, daleko, daleko ispod toga da se o tome govori otvoreno, pa nemoj da se lažemo, bar mi ovde koji se gledamo u oči. Trenutno je, ovo je minimum minimuma, što sam napisala 100.000, znači trenutno, sigurno u ovom trenutku, najmanje 100.000 žena u Srbiji pati od depresije. Ali verovatno i više. Kad sam pogledala to u odnosu brojeve Srbije i svet, trenutno ceo jedan grad veličine Niša pati od depresije. Samo će jedna trećina, ovo su podaci iz nacionalnog vodiča za lečenje depresije, znači nije nešto što nije provereno.
Znači, samo će trećina potražiti lekarsku pomoć, samo će 10 do 20% dobiti odgovarajući tretman i depresija je toliko česta i toliko loše utiče na zdravlje žena i na kvalitet života više od dijabetesa, astme, artritisa i mnogih drugih bolesti. Faktori koji, ja ovo sad menjam ovo svoje, ne menjam ovo, evo. Faktori koji utiču značajno na pojavu depresije su nezaposlenost, loši ekonomski status, niža formalna edukacija, kvalifikacija, loši uslovi života i to je opet nešto što nekako godinama znamo i što se provlači kroz naše knjige s kojih smo učili, ali i život u urbanim sredinama poslednjih godina izuzetno i to je, ovo je, ovo su, sve ove tačke su mesta gde se podaci iz Srbije slažu sa podacima iz sveta. Koja je uloga žene u društvu? Šta je naše kulturološko nasljeđe? Šta nam nameću? Ja sad nisam slušala danas ceo dan, ne bih ni da se ponavljam, ali evo dovoljno smo verovatno čuli o svemu tome i da ne pričamo o ovome, jasno nam je. Ja ću onda probati samo da budem slikovita, ali znam da znate sve te odgovori i da ne pričamo o tome. Ne možemo da se čuvamo samo muškaraca, jer nam nisu oni najveći neprijatelji. U Srbiji moramo da se čuvamo i žena. Ne zna se ko je veći neprijatelj, odakle vreba veća opasnost. Bilo da je u pitanju privatno okruženje, bilo da je u pitanju poslovno okruženje. Ako nije muž opeglan, ko je kriv? Ako su deca nevaspitana, ko je kriv? Ako su loše u školi, ko je kriv? Ako kuća ne blista, ko je kriv? Ako deca nisu čista, ko je kriv? Jednostavno se previše zahteva od žene i mi smo uredno, želeći da odgovorimo na te zahteve modernog i urbanog sveta, završavale te svoje škole, fakultete, zapošljavale se, gradile karijeru i nekako smo sazrele da potpuno, evo na kraju i ovaj skup govori o tome, da potpuno otvoreno, javno, idemo i za svojim nagonima, i za svojim željama, i za svojim potrebama, ali nisam sigurna da je Balkan na kome živimo zreo za tu našu, za tu našu promenu. Mislim da mi žene možda i možemo da pratimo u neku ruku možda naše prijateljice iz Skandinavije, ali mislim da naši partneri, naši prijatelji, naše kolege sa Balkana nisu još uvek dovoljno spremni da to prihvate. Načelno i deklarativno to jeste tako, ali kad zagrebete, a imamo to i po kućama i po firmama, u suštini oni se izdaju za to, ja se sada izvinjavam i spremna sam da polemišem na svako pitanje, oni se izdaju za to da smo mi ravnopravni i tako dalje, ali u suštini autentično to ne misle i istraživanja anonimna o tome i govore. Tako da još tu ima mnogo, mnogo, mnogo toga da se poradi, ali eto, svi ti nastojanja da o tome pričamo, pa i na ovakvim mestima, nadam se da će uvek pomeriti bar malo lepet krila onaj fenomen leptira pa ćemo negdje istići. Što se tiče žena i depresije, to je jedna specifična priča zato što žene imaju taj svoj hormonski status drugačiji od muškarca, pa imamo i neke faze koje su u životu i u razvoju, koje su po samoj prirodi vulnerabilnije od nekih muških života i zdravlja. To su predmenstrualni sindrom, ovulacija, trudnoća, posporođajni period, menopauza i to je ono što otprilike znamo iz života svog i naših majki, naših prijateljica, sa portala, iz emisija, da su to neki vulnerabilni periodi gde nam je potrebno, prosto nam je potrebno, pa ako ništa drugo potrebno nam je možda veće razumevanje i veća pomoć, a to je ono čega najmanje imamo. Stari neki psihijatri su govorili ranije u Beogradu na fakultetu, kad su pitali, bio je neki stari profesor psihijatrije koji je pitao pun amfiteatra studenata, kad se žena porodi, koja je uloga muškarca, to je stoca, ne znam, zna neko, to se ovako prepričava kao gradska legenda. I onda su studenti davali sada različite neke odgovore, mnogo različitih odgovora, i onda je on rekao, otac kad se dete rodi ima samo jednu ulogu, da ne sekira majku. I ne znam sad koliko se žene oko toga slažu, ali ako bismo sve sveli na to, otprilike na to i dođe. To je period kada nam je potrebno mnogo nege, mnogo pažnje, mnogo razumevanja i mnogo pomoći, a često ga nemamo i eto ulaznih vrata za blagu umerenu depresiju. Idemo nazad, jel da? Šta depresija nije? Depresija nije prolazna tuga, depresija nije znak moralne slabosti.
ne može da nestane tek tako, kako nam prijatelji govore, ajde pokreni se, oni koji nisu imali iskustva sa depresijom. Samo ovde da napomenem nešto da ne bude zbunjivanja. Ja ću se danas posvetiti blagoj i umerenoj depresiji, jer kad pričamo o velikom depresivnom poremećaju, to je potpuno jedna druga priča, to je ono što zovemo klinička depresija, to je ono što se leči antidepresivima kao prvi izbor terapije, to su pacijenti koji najčešće zahtevaju hospitalizaciju. Ali blaga do umerena depresija, to je ono što je gospodin Željko rekao kad je pričao o hroničnom zamoru, to je ono što je koleginica pričala kad je pričala o hipoaktivnoj štitnoj žlezdi. Mnogi virusi mogu da imitiraju to stanje. Znači, depresija se onda pojavljuje kao, mi to zovemo u struci sekundarna, ali se pojavljuje kao posledica. Znači, depresija može da bude posledica nekih zdravstvenih stanja, pa je u tom smislu, naravno, uvek savet prvo otkloniti sve to somatsko, pa onda ići u priču sa psihijatrom. Znači, ne može, ovo što nam se, kad smo već danas imali tu i blogerke i te teme, moram da napomenem, pošto imam priliku da to kažem, moram to da kažem, da je to postaje krajnje zabrinjavajuće koliko saveta stiže od neškolovanih za to blogerki i raznih drugih osoba ženskog i muškog pola koji su nešto u životu iskusili, prošli kroz to, misle da smo svi isti i da sada mogu svima da nam kažu kako to treba. Znači, samo upozoravam da ukoliko prepoznate kod sebe simptome o kojima ću danas spomenuti, znači da nikako lek za to ne možete dobiti niti rešenje na nekom blogu ili od neke youtuberke, nego molim vas potražite edukovanog psihoterapeuta, psihologa, psihijatra koji će vam pomoći, socijalnog radnika, bitno da ima edukaciju za psihoterapiju, koji će vam pomoći na adekvatan način. Znači, ne pomaže pozitivno razmišljanje kod depresije. Kako počinje? Ona nikad ne počinje naglo, ona se prosto šunja, polako, prikrada se, kreće sa nervozom, bezvoljnošću, nemanjem energije, odjednom počinjete da otkazujete susrete sa prijateljicama i prijateljima, plašite se da će se gosti zakazati, nemate više snage da iznesete ceo svoj dan, na poslu ste mrzovoljni, sve duže spavate ili sve kraće spavate, jedete manje ili jedete više, ali prosto vidite da se neke stvari menjaju i da to više niste vi. Pacijentkinje često kažu nedostajem sama sebi. To je možda i najbolji opis. Ako se u ovom stadijumu početka, opet kažem, pričamo o blagoj i umerenoj depresiji, prepustite, ona vas nekako uvlači kao vir i posle sve teže izaći. Kako joj se odupreti u tom, da kažem, periodu? Jednostavno, ono što ste sigurno shvatile, svi smo mi to negde iskusili kad tad, to je... To su one faze kada mi se ne radi ništa, ali znam da moram, u Srbiji najčešće zato što nema ko umesto mene, ali s druge strane to nas i pokrene. Prosto prihvatimo da je tu kao bilo koji drugi problem ili bilo koja druga bolest ili bilo koji drugi poremećaj i jednostavno se ne razmišljamo o tome. Znači, to je ono što, kažem, na tom kognitivnom planu ne razmišljamo mnogo o tome, loše mi je ili, pa evo, izašla sam, kažu mi, na primjer, pa evo, izašla sam s prijateljicama, pa ništa mi nije značilo. Nema veze da li ti je značilo, izašla si s prijateljicama, izađi opet, ne razmišljaj o tome da li si u tome uživala, ne možeš da uživaš. Depresija je kao kad stavimo velike sive naočare i gledamo kroz njih. Znači, treba govoriti sebi, moje misli nisu moja realnost. Ovo stanje, kako mi sada deluje, neće tako uskoro biti. Ali daj da se ponašam kao da se ništa ne dešava. Znači, kako da kažem, savjet je ponašati se kao da se ništa ne dešava, u smislu behavioralno se ponašati. Znači, raditi stvari onako i na način kao da to ne osjećamo i proći će. Neće proći preko noći, neće proći možda prebrzo, nekad ćemo nečim i da se pomognemo, sad ćemo da vidimo čime, ali će proći mnogo brže nego da spustite roletne, pustite tihu muziku, tužnu, nabijete se u krevet, krevet inače tada vuče kao magnet, isključite sve dotoke, sve prijemnike, znači oko sebe, telefone, vajbere, kompjutere i ostalo, i ležite sami i čekate da prođe. Tako neće proći, tako uvlači kao vir. A to je ono što tada najviše prija i to je najopasnije.
Ovo pravilo AMA koje sam najavila, to je to akcija, motivacija, akcija. Kad uradimo nešto, mozak dobija poruku, aha, ti to možeš, uspeo si, i to nas motiviše da dalje guramo i da ponovo uradimo još nešto. Kad uradimo još nešto, to nam dalje daje motivaciju i iz tog razloga je vrlo zgodno za te blage umerene depresije. Razlika između tuge i depresije, mislim da isto nekako često se oko toga pitamo, tuga je potpuno prirodno, normalno, zdravo stanje, reakcija na neuspeh ili gubitak. Depresija je nešto drugo. Depresija je patološka tuga, depresija je bolesna tuga, depresija je toksična tuga, maligna tuga. To je nešto što utiče na sve sfere života, to je nešto što ko nije doživeo, teško i da može da razume. I oni koji to ne znaju i nisu doživeli, a ne žele da o tome saznaju ili pročitaju, a imaju pored sebe nekog ko od toga pati, više štete mogu da mu nanesu tim nerazumevanjem nego da mu ništa ne pomažu. Znači, ako hoćete da pomognete nekom, bilo da vam je neko u kući ili da je neko od prijatelja, informišite se, pročitajte, jer mnogo ih više boli kada ih ne razumemo ili kad pročitaju čuvenu neku staru definiciju koju sada svi prepisuju, depresija je bezrazložna tuga. To je onako, ima i to smisla, ali baš za ove teške endogene depresije koje su genetski uslovljene, a za ove blage i umerene koje su zapravo reaktivne kao reakcija na nešto, to neće proći, to može samo da ih povredi. Kako lečimo depresiju? Opet kažem, odvajam veliki depresivni poremećaj, pričamo samo blaga do umerena depresija. Uvek postoje, znači, antidepresivi. Opet koristim ovu priliku da kažem nešto što oko čega se mnogo zbunjujemo. Antidepresivi ne izazivaju zavisnost, super se podnose, odlični su lekovi, ne zloupotrebljavaju se, treba 4 do 6 nedelja da deluju, znači malo strpljenja, ali su dobri lekovi. Za blagu depresiju gotovo da nisu ni potrebni, to se može rešiti na drugi način, vidjet ćemo kako. Za umerenu depresiju mogu da znače, mogu da pomognu, mogu da skrate period oporavka i nema razloga da ih se toliko plašimo, koliko mi se čini da ih se plašimo. Njih prepisuju isključivo psihijatri, ne preko foruma, ne šta je pila drugarica. Psihoterapija apsolutno uvek. I nešto zbog čega sam mnogo srećna od kad se pojavilo na našem tržištu, a to je jedna aminokiselina, S-adenozil, koja se zove S-adenozil L-metionin, koja je u Americi dugo godina već u njihovim vodičima Američke asocijacije psihijatara, ponekad čak i terapija izbora, mada u visokoj dozi, za lečenje blagih i umerenih depresija kod onih koji ne žele antidepresive. To je kao neki dodatak ishrani koji je praktično prekursor neurotransmitera, serotonina, noradrenalina, dopamina, kao što je Maja lepo tačno izgovorila. Znači, učestvuje praktično u proizvodnji, u metabolizmu svih tih neurotransmitera koji su odgovorni za naše mentalno i psihičko zdravlje, za naše raspoloženje, koncentraciju, pamćenje itd. Ono što je uvek važno, ako se odlučite nekada za ovu aminokiselinu, koja postoji možda verovatno u više formi na našem tržištu, uvek gledajte i raspitajte se da sadrži što veću koncentraciju same, što veću koncentraciju S-adenozil L-metionina. Male koncentracije, ispod 100 mg, nemaju nikakav značaj, tako da znate, to je potpuno u tom smislu bačen novac. Maja je ustala, evo ja završavam. Znači, psihoterapija apsolutno uvek, izuzetno kognitivno-behavioralna terapija pre svega, znači umerenu do blagu depresiju. I pogledajte ovo, istraživanja kažu da ove stvari, tipa vežbanje i joge, potpuno mogu da zamene antidepresiv kod blage do umerene depresije. Znači, vežbanje, 45 do 60 minuta dnevno, dodatak omega-3, folati, rekla sam aminokiselina same, terapija svetlom u retkim situacijama, joga. Ovo smo sve rekli i sada će vam menadžerka iz Abele reći nešto konkretno o tensilenu, a moje je bilo, evo izvoli Nevena, a meni je bilo samo mnogo značajno da znate da ukoliko želite da, kako da kažem, da na neki način ubrzate taj period oporavka, da ima na našem tržištu nešto što je sjajno i što daje dosta dobre rezultate u malo većoj dozi. Eto, hvala najlepše.
E pa ja se ovako i lično zahvaljujem Aleksandri na divnom uvodu, mada moram da priznam ovo menadžer, kad mi nekako oštro zvuči, jeste da danas rodnu ravnopravnost poštujemo, pa nismo menadžeri, to je dobro što smo menadžerke, ali evo ja ću vam se i ovako predstaviti, moje ime je Nevena Nikolić i Izabele Farma vas pozdravljam, dakle i u lično i u njihovo ime. Sjajna je prilika što danas zaista imamo takve proizvode koji mogu da budu dobra pomoć kod te blage do umerene depresije i zato i želimo i da za kraj, a i sa svima vama podelimo te neke osnovne informacije o samom proizvodu koji može da bude dobra preporuka i dobar izbor kada biramo onaj proizvod koji će biti podrška našem zdravlju. Kažemo podrška zdravlju, jer kao što i nije zgoreg da ponovo ponovimo, S-adenozil metionin i aminokiselina koja se inače nalazi u našem organizmu, dakle nije nešto što veštački stvaramo ili unosimo, unosi se često i kroz hranu, kroz neke vrste sireva ili možda i nekih drugih supstanci, zato se kaže kad smo neraspoloženi, čokolada i sir pomognu. Pa da, pomognu jer imaju taj metionin koji se kasnije u organizmu pretvara u S-adenozil, ali to su izuzetno male koncentracije, pa kad nećemo da preteramo sa sirom, čokoladom ili možda nekim drugim namirnicama koje mogu da pomognu, dobar izbor su oni dodaci ishrani koji to sadrže u svom obliku i na prirodan način se bore sa tim simptomima blage do umerene depresije. Zašto je tensilen kao takav poseban? Upravo zato što sadrži tu dobru koncentraciju oko 200 mg S-adenozil metionina, što se opet u konsultaciji možda i sa farmaceutom i lekarom može i korigovati i povećati u zavisnosti od stanja u kojome se nalazimo. Pored S-adenozil metionine ili same, a kako ga skraćeno zovemo, tu je i kompleks B vitamina, znamo da je B vitamin dobar za naš nervni sistem. I ono što je takođe važno, danas vodimo računa o tome da koristimo stvari koje su možda bez glutena, jer to je danas i tekako popularno i vodi se računa i o tome, da možda kada uzimamo kapsule i lekove, to budu upravo kapsule na biljnoj bazi i tensilen upravo jeste takav dodatak ishrani, čiji je zapravo kapsula biljnog porekla, koji ne sadrži naravno gluten i koji svakako poštuje principe dobre proizvođačke prakse. Sve je to bitno za one farmaceutske proizvode koje uzimamo kao podršku i pomoć našem zdravlju. Treba da znamo i često nas pitaju i naši potrošači koje su neželjena dejstva, ima li neželjenih dejstva, šta je to što može da krene po zlu ukoliko uzimamo neki takav ili sličan proizvod. I ono što je bitno i što mi uvek napominjemo kad je tensilen u pitanju, tensilen pod jedan nema sedativno dejstvo, ne morate se bojati toga, nema neželjenih dejstava, dakle ona nisu zaista zabeležena, ne stvara zavisnost. I to je bitno jer prva asocijacija na uzimanje nekog farmaceutskog proizvoda, posebno kad je u pitanju uticaj na dobro raspoloženje ili na borbu protiv blage umerene depresije, da se neću slučajno navući na takav proizvod i možemo da budemo spokojni, uz tensilen nemamo taj rizik i nećemo stvoriti zavisnost redovnim konzumiranjem. Nema interakcije sa drugim lekovima, što je takođe bitno i to negde može da bude otpor, da stvori otpor kod onih korisnika koji koriste više lekova ili više dodataka ishrani, tako da možemo onako da odahnemo i da kažemo da tensilen može da bude dobar izbor, jer kada hoćemo da se borimo sa tim teskobama koje imamo kada imamo osjećaj blage depresije, sve nam je važno. I u to ime, to je svakako i naša topla preporuka i topla preporuka i za kraj ove konferencije s kojom i mi završavamo i ja vam se i zahvaljujem na vašem vremenu, pažnji, pa i na dobrodošlici. Hvala.